Da biste zaista bili dobar vaspitač, morate da imate onaj X faktor. Kada vi negde ste svesni da držite budućnost jedne ličnosti u vašim rukama, mislim da je to pritisak koji je teško nositi. Interes deteta bi trebao da bude na prvom mestu i roditelju i vaspitaču. Kako ti možeš da dobiješ platu, a ne radiš ništa? Detinjstvo je za mnogi od nas simbol bezbrižnosti, besuslovne ljubavi, igre, smeha i radosti. Jedan od najvažnijih događaja u životu svakog deteta jeste polazak u vrtić. I to ne samo iz razloga što smo tada stekli prve drugare, već zato što ćemo uvek pamtiti vaspitačicu koja nas je naučila prvim recitacijama, likovnim poduhvatima, ali i vrednostima koje su se ukorenile za ceo život. O profesiji vaspitača govore nam Milica Buča, Snežana Bogdanović i Vesna Vučković. Vesna, kažite mi kako ste postali vaspitačica? Nisam maštala da budem vaspitačica kao dete. Maštala sam da ću biti violiniskinja, pa sam onda, mislim, sam promenila želje da budem reditelj. Na kraju sam odlučila da budem učiteljica, međutim, tada kad sam upisivala, učiteljski fakultet se preselio u Sombor i ja odlučim da to bude privremeno rešenje vaspitač. Ja posle jesam završila za učitelja, ali sam počela da radim kao vaspitač, zavolela ovaj poziv i nisam poželela da pređem u školu. Tako da, nije nešto o čemu sam maštala, ali svakako sam zadovoljna što sam vaspitač. Ja sam postala vaspitač sasvim slučajno. Želela sam da budem vaspitač, želela sam da se bavim pedagogijom, međutim kad sam bila u osnovnoj školi, srednja pedagoška škola je ukinuta i nije postojala. I onda, kao i svako drugo dete koje je imalo dobar uspeh u svim predmetima i interesovanje o svemu živom, ja sam se odlučila za umetničku školu. I kad sam završila umetničku školu, pošto nisam mogla da postanem astrofizičar i arhitekta, dok sam pregledala informator, ugledala sam da postoji pedagoška akademija. I to mi je bilo otkrovenje, znala sam iz tog momenta da to želim i otišla na prijemni i upisala i dan danas studiram. Sada sam upisala master studije, tako da i dalje učim da budem vaspitač. Ja sam imala sreće da u moje vreme, kad sam bila mlada, posle osmog završenog razreda, znači sa 15 godina, sam mogla da se odlučim za poziv. Sanjala sam uvek da se bavim decom i posebno decom predškolskog uzrasta. Kvalitetno obrazovanje, kreativnost, snalažljivost, dobra anticipacija, koordinacija i niz drugih veština krase dobrog vaspitača. A da li se dobar vaspitač rađa ili postaje? Mislim da dobar vaspitač je onaj koji radi na sebi, koji uči celog života, koji sluša, koji sarađuje, koji voli svoj posao i koji sve svoje kapacitete stavlja u službu deteta, porodice, a i sopstvene prakse. Bez ljubavi prema deci ne može se čovek naći u toj profesiji. A druga stvar je da treba svakodnevno se usavršavati i ono što vaspitač jeste kreator svoje prakse. Znači, kreira svoju praksu, uči na svom iskustvu i na iskustvu drugih. I to je profesija gde nema zastekivanja, znači non stop učimo, da li učimo od dece, učimo čak i od roditelja, učimo od starijih koleginica, od mlađih koleginica. Znači non stop, to je profesija gde se stalno mora učiti i usavršavati.
svako može da nauči da bude vaspitač. Znači svako može da završi vaspitačku školu, da nauči ispite, da nauči šablon kako se obavlja metodički neki upoznavanje dece sa nekim pojmovima. Međutim, da biste zaista bili dobar vaspitač, morate da imate onaj X faktor, morate posjedovati dete u sebi. Mislim da je to ključno. I da naučite decu osnovnim moralnim, kulturnim, humanim, civilizacijskim tekovinama, da ih prosto pripremite za život na ovom predškolskom nivou i da ih osnažite da mogu sigurno koraka da krenu dalje. Radni dan vaspitačice podrazumeva mnogo više od druženja sa decom. Kako on izgleda i koliko uopšte traje? Vaspitač mora još kod kuće da se pripremi, to dobro. Znači, obaveza svakog vaspitača jeste da prati plan i program rada. Pišu se mesečne pripreme, nedeljne i dnevni planovi rada. Znači, vaspitač je taj koji će da organizuje tako dan da ispuni sve ciljeve i zadatke koje je osmislio da treba da uradi toga dana. Jako je bitno ostvariti taj jutarnji kontakt sa kolegama na poslu, da se vidi koji su ti sadržaji aktivnosti koje će biti na nivou vrtića, kontakt sa kuvaricama, da se vidi šta je na jelovniku, isto tako i sa spremačicama koje održavaju higijenu, da se vidi da li je svaka prostorija u vrtiću higijenski odgovara uslovima za život dece, da se uđe u radnu sobu, da se pogleda da li je provetrena prostorija, da li je uredno čisto i da se pripremi igrovni materijal koji vaspitač toga jutra treba da ponudi deci. Posebno je interesantno kad decu pitamo, što je jako interesantno i što je pod obavezu, kako vam se svideo današnji dan. Da svako od njih ispriča šta im je to bilo najlepše, šta im je to godilo, šta im nije bilo možda lepo, šta im smeta. I na osnovu mišljenja deca mi pravimo sledeći sutradan plan rada i na osnovu toga što roditelj ima neke svoje ideje kako i na koji način bismo mogli neke aktivnosti da odrazimo u vrtiću. I posle toga dolazi ono kad deca odu svojim kućama, sa koleginicama razmenjujemo iskustva i sam vaspitač pravi onu evaluaciju dana, da sam on sebi zapiše šta je ono što sam uradila, šta treba da poradim, šta je ono što bi možda bolje moglo da se uradi. Tako jedna sveopšta analiza dana da bi to pomoglo u daljem planiranju vaspitno-obrazovnog rada. Lepota našeg poziva je u tome što su svaki radni dan je potpuno drugačiji. U radu sa decom dešavaju se stresne situacije koje iziskuju momentalnu reakciju. Šta su izvori stresa i kako vaspitačice sa njime izlaze na kraj? Odgovornost je nemerljiva. Ne želim da poredim sa drugim profesijama, postoje mnogo odgovornijih poslova, ali kada vi negde ste svesni da držite budućnost jedne ličnosti, jednog čoveka u vašim rukama, mislim da je to pritisak koji je teško nositi. Ali kada uđem u sobu i kada se posvetim njima, svaki taj pritisak i neki stres nestaje. Posao vaspitača jeste stresan zato što nam porodice daju nam da brinemo o njihovom najvećem blagu. Samim tim, kad vi pomislite na to, u sekundi svaki vaspitač oseti stres kojim se inače ona nosi konstantno tokom cijelog dana. Jer vi morate biti budni svakog sekunda, bez obzira koliko to nekom sa strane ne izgledalo, mi imamo oči i na leđima i uši i antene na sve strane, prateći i pokušavajući da predvidimo njihovo kretanje i da sprečimo potencijalno opasne situacije. Ono što primetimo jeste da kako radna godina teče, kako se približava maj i jun mesec, tačno taj stres je vidljiviji i onda kada dođe raspust, potrebno nam je to vreme da malo napunimo baterije da bismo mogli da nastavimo da radimo kvalitetno svoj posao. Dešava se da u nekim grupama ima neposlušne dece. Kako se rešavaju neke takve situacije? Neposlušna deca su u stvari deca koja traže granice. To je negde moje lično mišljenje na osnovu iskustva. Dete voli da se osjeća bezbedno, a osjeća se bezbedno kad zna gde su mu granice. I
kada vi imate dete koje ispipava vaše granice, znači da želi da se osjeća bezbedno i želi da definiše koje su to granice. Ja to tako doživljavam nestašluk. Kada vi s detetom dogovorite granice, znači nekad ih mi postavimo, dogovorimo granice zajedno sa decom, deca su spremna i da te granice poštuju. Nestašno dete ne znači nevaspitano dete, nestašno dete, svako dete u nekom trenutku nestašno i u redu je razumeti trenutke u kom se ti nestašluci dešavaju, kontekst i onda na osnovu toga reagovati. Ja imam taktiku, poput i većine mojih koleginica, da grupno rešavamo probleme. Ne u smislu kolektivne odgovornosti da niko ne valja ili da su svi nešto uradili pogrešno, nego da taj pojedinac pomoću svojih vršnjaka shvati gde je, šta je pogrešio i kako da se to ispravi. Od mlađe grupe od 3 godine kada dođu ovde, pokušavamo na taj način da rešavamo probleme i oni vrlo brzo usvoje taj model, tako da nekada i sami bez moje pomoći uspevaju da reše. Trenutno sada imam stariju grupu, to su deca od 5 i 6 godina i što i moje koleginice mogu potvrditi, nemamo većih problema. Tu se moraju uključiti i roditelji, njima dati do znanja da takvo ponašanje ničemu ne vodi. Kako sam ja to rešavala u grupi, imala sam jednu stolicu dobricu pored moga stola, tako da je dete koje nije se ponašalo kako treba, dođe do stolice dobrice, malo sedi, ajde da razmislimo o tom postupku, da li je to dobro ili nije, zašto nije dobro. Idemo kod drugara da se izvinemo, da se pomirimo, da igra nastavlja dalje. Ono što je interesantno kod dece, deca jako brzo praštaju. Zašto praštaju? Zato što je njima jako važna igra, odnosno aktivnost. Oni nisu sujetni. Oni brzo preko svega pređu, njima je važno da su srećni, zadovoljni i da se igraju. Tako da mislim da pravi profesionalac sa tim izađe na kraj. Da li postoji neka anegdota koju biste sa nama podelili? Nešto možda najzabavnije ili najvažnije što vam se dogodilo u radu sa decom? Ja, poput ono olovka piše sa srcem, sam krenula da pišem te dečje anegdote i doživljaje. Pa jako je interesantna anegdota je kad dete pita vaspitačice kako ti možeš da dobiješ platu, a ne radiš ništa. Ceo dan se samo igraš sa decom, pevaš, sviraš harmoniku, crtaš, praviš lutke, praviš pozorišta, praviš kostime, priredbe i ti za to dobiješ platu. A moj tata treba da ide na teren, da radi, da nikad nije kod kuće. Ja ne znam kako ti uopšte možeš dobiti platu, zato što uopšte ništa ne radiš, po ceo dan se samo igraš. Ono što verujem da je anegdota svakog vaspitača, a to je da kad vas deca sretnu na ulici, ne očekuju da vas sretnu na ulici, jer misle da mi živimo u vrtiću. I onda kad nas sretnu, kaže, pa Vesna, ali zar ti živiš tu? Ti ne živiš u vrtiću? Ja kažem, ne, ne živim. I verujem da je to anegdota svakog vaspitača. Jednom prilikom je, ja sam obično gledam da se obučem tako da mogu da iskočim i čučnem i dohvatim kocke i sve. Obično je to neki sportski tip i sad jednog dana imali smo neki sastanak i ja sam obukla farmerice i običnu belu košulju. I onda je jedan dečak prišao i rekao, jao Snežo što si lepa, kao da ideš u svadbu. Neke anegdote kažu da je rad sa roditeljima zahtevniji od rada sa decom. Koliko ima istine u tome? Svaki vaspitač će vam reći da je nama lakše s decom nego s roditeljima. Prvo, decu razumemo. Roditelji su odrasle osobe. To znači da vi morate da uvažite njihova predznanja, njihovo iskustvo, njihovu percepciju vaspitanja i da negde se pokušate da im pomognete, da sarađujete s njima, ali ne i da ih učite, jer oni su odrasli i oni znaju šta žele. A s druge strane, imaju potrebu da čuju naše iskustva i da ipak nešto, ne mogu reći nauče, ali da naše iskustva iskoriste u vaspitanju svoje lične dece. Tako da naći meru gde vi pronaći način kako da sa roditeljem uspostavite partnerski odnos, odnos uvažavanja je težak, ali kada uspete, vi imate zadovoljno i dete i roditelja. Zbog
Zbog čega je važan iskren odnos između roditelja i vaspitača? Pa jedino na taj način možete obezbediti apsolutan napredak deteta. Jer ako roditelji i vaspitač nemaju iskren odnos, ako nešto prećutkuju jedno od drugog, to jedino može na dete da se odrazi. Ja ću svoj posao raditi, pa ću raditi, bit će mi malo teže da doprem do nekog srži problema, ali ako imam dobru komunikaciju sa roditeljima, onda bilo koji problem da se javi, rešavamo ga u samom startu. Interes deteta bi trebao da bude na prvom mestu i roditelju i vaspitaču. Ako mi sarađujemo i ako razmenjujemo iskustva vezano za dete i sve radimo u njegovom najboljem interesu, mi samim tim činimo detetovo odrastanje srećnim i bezbednim. Ono što smatram da je važno, roditelj da shvati da su uloge različite. Dete je u porodici, ima ulogu brata, sina, ćerke. U vrtiću on ima drugu ulogu, malog đaka, drugara. I naravno da se u zavisnosti od uloge i ponašanje je drugačije. Ono što je važno, smatramo i za roditelja i za nas, da znamo kako se dete u različitim ulogama ponaša i na osnovu toga možemo da i pomognemo detetu ukoliko mu je pomoć potrebna, ili možemo prosto da ga bolje upoznamo, samim tim da imamo bolju komunikaciju, topliji odnos i samim tim je interes deteta zadovoljen. Znači, mora biti taj trougao dete, vaspitač, roditelj. Znači, tu mora biti trougao poverenja i ljubavi. Ako roditelj vidi da dete srećno, zadovoljno, veselo dolazi iz vrtića, onda se otvaraju vrata poverenja. I vaspitač je taj koji će da uključi roditelje u sve aktivnosti vrtića. Tako što mu se ponudi i stručna biblioteka ako je neki problem, znači psihološka literatura, pedagoška literatura. Tu su roditeljski sastanci gde se govori o tome šta se sve radi u vrtiću. To su razne priredbe za roditelje, radionice sa decom i roditeljima koje su jako važne. Jer tada roditelje živi život vrtića i vidi kako je tu, ima sve više poverenja i otvara se uopšte da sarađuje sa vaspitačem i da nema tajni, naročito što se tiče bolesti dece. A vaspitač je profesionalac, nema šanse da iko od vaspitača bilo šta priča. O tome to ostaje profesionalna tajna u cilju uopšte jednog zdravog razvoja dece. Svedoci smo velikih promjena u društvu i one neizbežno utiču na sve sfere. Kakav je njihov uticaj na vaspitačku profesiju? Danas je vreme materijalnih stvari, vreme brzine, ljudi nemaju vremena. Moraju da rade, da zarade pare da bi porodica opstala. I nekako mi se čini, ne da ljudi nemaju dovoljno strpljenja i ljubavi za decu, nego suviše im vreme odlazi na tome kako opstati u ovom društvu. I mislim da mlade ljude treba učiti, što je jako važno, mlade roditelje, jer mlade ljude se ne uče roditeljstvo. Nema nigde škole za roditeljstvo. Svako od mladih ljudi ima uzor svoju porodicu, pa po modelu svoje porodice tako vaspitava dete. Ali predškolska ustanova nudi, tu su pedagoške, psihološke službe koje nude razne škole za roditelje, pomoć roditeljstvu, razne radionice, gde roditelji mogu da u ovom stresnom vremenu, u tome kako su prebukirani, da nauče sebe kako, na koji način pratiti razvoj deteta, kako imati vremena za dete. Nije važno ono što je jako interesantno, roditelj je pored svog deteta. Znači, gleda televizor, dete je na malom nekom kompjuteru i telefonu, kao ja sam sa detetom. To nije tačno. On je samo pored deteta. Nije važno koliko dugo se bavimo decom, nego odvojiti jedno vreme gde ću se samo posvetiti detetu. Kako je bilo u vrtiću, šta ste radili, da se igramo zajedno, da smo što više napolju, na otvorenom. Baš da budemo uz svoje dete, da ih pratimo. I to savremeno društvo dovodi do toga da roditelj je što više u toj... Lakše mu je uključiti crtani, dati mu tablet i... da bi se odmorili od posla, ali taj aktivni odmor sa detetom je puno važniji i lepši i za roditelje i za dete. Roditelj će se brže odmoriti i lepše, a detetu će biti lepše. V
Vaspitači u svojoj profesiji imaju priliku da se kreativno iskažu, a neretko se pojavljuju i kao autori predstava, knjiga, muzike i filmova za decu. Nama je neophodno da budemo kreativni, prvo da bismo na osnovu onoga što nam sredstva i okolnosti omogućavaju izvukli najbolje, moramo nalaziti kreativne načine da sve to negde stavimo u funkciju onoga čime se bavimo. Morate prosto biti spremni da ih zanimate u svakom momentu, jer dosada je negde najopasnija. Kada je detetu dosadno, onda mogu da mu padaju razne ideje na pamet, tako da to treba velikom količinom energije prosto preduprediti. Pošto deca obožavaju dramske igre, voli one da gledaju glumci kad dođe, da se ide u pozorište, ali deca najviše voli da oni glume, da oni prave predstave. Pa sam onda tako krenula da ja pravim lutke. Vaspitač sam ne može puno da uradi. Znači, mora da angažuje roditelje. A kako će to? Pomoću dece. Deca su ta koja će da motivišu roditelje. I sa grupom roditelja nastalo je negde oko stotinak lutaka u vrtiću. I velikih i malih. Takva lutka koja nastaje u saradnji sa roditeljem je jako moćna. Znači, toliko je psihološki važna lutka za razvoj dece, jer dete je preko lutke jako moćno, snažno, jako. U tim spontanim dramskim igrama, u dramatizaciji određenih priča, vaspitač ima velike pomagače, znači u lutkama. Ili može da sagleda dečije strahove, probleme, ono što ih tišti, ono što ih muči. I tako da kreativnost, znači jedna toliko pokretačka energija, dolazi pre svega od dece, vaspitača, na roditelji čitave sredine. Svako od nas pamti svoju prvu vaspitačicu. A da li vaspitačice imaju kontakt sa svojom prvom generacijom? Moja prva generacija sada na fakultetu i većinu njih znam šta studiraju, znam s kim se druže, srećem ih često. Tako da, jako su nam deca koja odu u školu važna i verujem da i mi imamo ostavljamo neki trag u njihovim životima. Te generacije su sada druga godina fakulteta. Uvek se prijatno iznenadim i uvek kada ih sretnem u gradu ili kada se preko ovih društvenih mreža čujemo, obradujem se svakom njihovom uspehu, uspem da ispratim. I tu imam jednu zanimljivu priču kada sam srela devojčicu koja je upisivala prvi srednje i upisala gimnaziju u Novom Sadu. Onda me je pitala, a ti si još u vrtiću? Tako da ja ostajem i dalje u vrtiću i eto čekam da čujem o njihovim uspesima. Pa, deca mi se javljaju iz celog sveta. Tako da pratim gde je ko, čime se ko bavi, šta ko radi. Tako da je to stvarno jedna lepota ove profesije. Da nam se deca uvek jave, da nam se vraćaju i da pratimo njihov život. Vaspitačka profesija je po mnogo čemu jedna od najlepših. Pre svega, zato što se odvija u okruženju dece, čija nas radost toliko ispunjava. Šta je najlepša, a šta ubedljivo najteža strana ove profesije? Za mene lično bih mogla reći da su odnosi i ono najlakše i ono najteže, i ono najomiljenije i ono najomraženije ponekad. Ali u svakom slučaju za mene je to najvažnije. Sve ostalo, kad se uspostave dobri odnosi, odnosi poverenja, sve ostalo ide mnogo lakše. Najlepše strane ove profesije jesu u stvari deca, igra, ta atmosfera radosti, odrastanje u jednoj optimističkoj i vedroj atmosferi. Igramo se, kroz igru jako puno učimo. Ko zna da se igra, nikada neće ostariti. Ja mislim, vaspitači ne mogu da ostare igrajući se sa decom. Uvek su u toj pozitivnoj atmosferi i zadržavaju taj mladalački duh. A ono koje su teškoće profesije jesu pre svega ta bezbednost dece na prvom mestu. Znači, zdravlje, bezbednost dece na prvom mestu. E, to je najteži deo profesije. Najlepše je što vi radite sa zaista iskrenim dušama,
što sa decom, ono što je dogovor, to je dogovor. Neće vas prevariti, preći, naći neki kraći put. Imate slobodu i kreativnost da se bavite čime god želite. Jer vi, prateći njihova interesovanja, prolazite i kroz elemente fizike, i kroz astronomiju, i kroz botaniku, i biologiju, i matematiku. Sve ono što možete da zamislite, sve uz pomoć dece možete i da proživite. Ono što je negativna strana jeste to što moramo da se rastanemo sa generacijom dece kada ih upoznamo, što nam se uvek čini da nije dovoljno vremena, iako ako imate sreće prođe 4 godine. I eventualno teškoće u nabavci sredstava, opreme, samih uslova za rad i to. Ali ja ne bih ovaj poziv menjala ni za šta na svetu. Šta bi bio vaš savet ili poruka mladim budućim kolegama koji bi takođe želeli da život provedu u vrtiću? Najvažnije od svega je da osluškuju decu, da se ne stide, da se ponašaju kao deca. Da jedino na taj način mogu da ih privuku i dobiju i onda im je sve lako. Lako se sve nauči, sve ove metode i pravila i šabloni, to se sve lako savlada, ali onaj unutrašnji osjećaj da vi treba da komunicirate sa jednim od najranjivijih bića na planeti i da to ne zloupotrebite, mislim da je to najvažnije. Ono što je važno jeste da nauče da slušaju, da prihvate da će da uče celog života, da ne misle da su samo informacije koje im barataju dovoljne, da je jako važno iskustvo koje stiču, iskustvo koje im starije kolege dele i kad budu naučili da gledaju otvorenih očiju, slušaju i decu i kolege i roditelje, bit će i uspešni. A sve ostalo, znanje i informacije kojima vladamo su samo jedan mali segment onoga što čini našu profesiju. Pa poruka za sve mlade ljude da se osnaže. Znači, dovoljno jako puno ljubavi, strpljenja, tolerancije i ući će u jedan čaroban svet dece. Gde stvarno dobijete jako puno zagrljaja, jako puno ljubavi. To je najbolje plaćeni posao na svetu. Plaća se onim gde niko to ne može dobiti nego mi samo vaspitači. To su osmesi, zagrljaji, ljubavi, mala pisamca sa srcima, crteži. To je toliko divno. E to je ono što daje vaspitaču snagu, energiju, motivaciju i elan da se bave tim poslom. I posebno bi ja osnažila mlade momke da i oni krenu da budu vaspitači. Jel to kadra nam nedostaje po vrtićima? Jel treba da bude i muškarac kao uzor deci? Zašto bi to bio samo ženski posao? Nije to samo vezano za majčinstvo, vezano i za očinstvo. Tako da bi trebalo što više i momaka da se osnaži i da krene u vode vaspitača. Vaspitačica je glavna u malenoj školi. Njene su ruke kao dve laste. Ona nas uči kako se voli, ona nas uči kako se raste. Ove divne stihove Dobrice Erića čuvamo u srcu. I dok svoju decu ispraćamo u malene škole i prepuštamo ih novim znanjima i velikim iskustvima, imajmo u vidu da za naše vaspitačice profesija znači kreativnost, posvećenost, odgovornost. Igra, iskrenost i sreća. Ljubav, odgovornost i sreća.